Iz pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine kažu da su odlučili da urade preventivnu kontrolu opreme pod pritiskom kako bi omogućili privrednim subjektima da se u što kraćem roku usklade sa zakonskim obavezama. I na taj način preventivno da otklonimo sve, da povećamo stepen sigurnosti, otklonimo sve neke neželjene efekte koji se mogu desiti usled nepravilnog korišćenja te opreme pod pritiskom. Naša sagovornica dodaje da njihova namera nije da represivno deluju i kaže da je cilj ove preventivne akcije savjetovanje privrednika. Smatramo da je ovakva jedna prevencija najbolji način delovanja i posle ove prve akcije koju smo sproveli u ovom prethodnom periodu, a imat ćemo ih konstantno u svim oblastima koje pokrivamo prema našim nadležnostima, mislim da smo dobili lepe rezultate. Iz ovog sekretarijata kažu da nakon preventivne kontrole tokom jula i avgusta ove godine sačinjeno 32 rešenja kojima se konstatuju određene nedostaci. Na osnovu tih rešenja privrednim subjektima se daju nalozi sa određenim rokovima za otklanjanje tih nedostataka. Isto tako, inspektori za opremu pod pritiskom rade izveštaje o ispunjenosti tehničkih uslova u postupcima za dobijanje licenci kod distributera gasa i ostalih stvari. Takvih predmeta je bilo ukupno 8. Naš sagovornik kaže da je do sada bilo ukupno 48 pregleda redovnih privrednih subjekata i tu nisu uočeni nedostaci. I naravno, to je taj vid preventivne kontrole gde inspektori u skladu sa svojim nadležnostima i sugerišu privrednim subjektima da usklade svoje akte sa novim propisima. Kada je reč o elektroenergetskim inspekcijama, ukupno ih je bilo 32, a u pitanju su pregledi elektrodistribucija i elektromreže Srbije, kaže i sekretarijata za energetiku. Također je izvršena i rudarska inspekcija u oblasti eksploatacije nafte, gasa i geotermalnih voda. U narednom periodu inspekcija nastavlja kontrolu, a od 1. septembra akcenat je na radu rudarsko-geoloških inspektora za naftu i gas, odnosno vršit će se kontrola tih privrednih subjekata.